Pa ćemo danas malo da pričamo o zdravlju i malo o postu, pošto post božićni počinje večeras. Ćao svima. Ja sam Sandra, vi ste na kanalu Kako da promenite svoj život. Pre neki dan sam ja postavila u community pitanje koja oblast vašeg života vam je trenutno najzanimljivija, najviše problema imate, najpreče itd. I većina vas je odgovorila da je u pitanju zdravlje. Pa ćemo danas malo da pričamo o zdravlju i malo o postu, pošto post božićni počinje večeras. To jest za par sati. Ok, prvo hoću da kažem par reči o postu. To jest moje mišljenje o postu. Sad, ne znam kako vi mišljenje imate. Ja sam neko ko vrlo često posti, ali nisam neko ko smatra da je post obavezan, da to morate da radite, da to, ne znam, ako ne postite, to je katastrofa. Više sam za to da, recimo ja postim sredu i petak, sredu postim beli post sa, to znači jedan mleko, mlečne proizvode, a petak postim ono klasično, uz, doduše ne klasično, postim uz ribu. I šta hoću da kažem, nisam za to da se ljudi opterećuju postom, u smislu sad je božićni post, pa posta uskršnji, pa petrovski, pa ne znam, velika gospojina, pa ovaj, pa onaj. Jer ne vidim logiku u tome, mislim, ne vidim logiku da se mi uopšte opterećujemo bilo čime u životu. Ako ti nešto prija, ok, želiš. Ako ti ne prija, nemoj. Vrlo često, recimo ja post, zašto volim uopšte post? Volim zato što ne samo u onom smislu da se telo čisti, nego u smislu da tokom posta mnoge neke mnogi stvari se nekako odrađuju u tom nekom duhovnom smislu, duhovnom razvoju. Imate mnoge neke uvide, dešavaju se bar meni, ne znam kako je sa drugima, u stvari znam kako je sa nekim ljudima, ali ne mogu da garantujem tako sa svima. Znači, vrlo često meni se recimo ispoljava da sve ono na čemu sam prethodno nešto radila ili imam neke kočnosti s nečim čime nisam, da nisam svesna da, da imam neki tu problem, to se ispolji i onda kao da mi se kroz post obrati pažnje na to na čemu treba da poradim. Tako da s te strane sam volim post i preporučujem ljudima da poste. Ali opet kažem, ne volim da bilo ko, pa makar i ja, da silim nekog na post. Znači, nema potrebe siliti nikoga ni na šta. Svako osjeća šta je dobro u ovom trenutku za njega. I treba da prati svoje srce, treba da prati ono što, što osjeća. Što više pratimo to, taj neki svoj osjećaj, to će naše unutrašnje biće da nam daje bolje smernice i tačnije smernice. S druge strane, recimo, što se meni sviđa kod, je to da, recimo, u životu, u principu, nešto treba dati da bi dobio nešto za uzvrat. To tako funkcioniše, ovo što daješ, to ti se vraća. Znači sad, tokom posta se meni sviđa da ti možeš da taj post nameniš nečemu. Naprimjer, ako radiš na zdravlju, da nameniš svom zdravlju. Ako radiš na nekom problemu sa roditeljima, da nameniš tome da se, da rešiš svoje probleme s roditeljima, da budu skladniji i lepši. Da se izvinjamo, opet sam jela. Tako da, s te strane jako volim post. Znači, imate neki problem i sad nailazi post, ok, sad ću da postim i tu ću da da namenim taj post rešavanju tog nekog svog problema, nečega što želim da oslobodim iz svog života. I to je super.
Mnogi ljudi ne, negde ne počinju da poste zato što ono, kao dugačak je post pa ne mogu da izdržim 40 dana ili ne znam koliko. Što u principu po meni ne mora. Znači ne morate da postite 40 dana, možete da postite 7 dana pa da se pričestite. Možete da postite i da ne odete da se pričestite. Nije to sad ništa. Ja stvarno ne volim ništa što je ono kao mora. Ne mora ništa. Sve što vama prija, kako vam prija, tako radite. Ja znam da je meni moja majka govorila, oni bili deca pa onda baba posti, a deca poste samo zadnje 3 dana posta i onda idu na pričest. Znači, ne mora ništa da bude striktno. Radite onako kako vam odgovara. Recimo, ja vrlo često radim, ako radim veliki post, ovo je 40 dana, bilo koji, nije bitno, često kad se ne osjećam dobro fizički, ja radim, postim sa, što kažu, beli post sa mlečnim proizvodima, pošto ja volim jogurt i sir, ne volim obično mleko. Tako da je totalno vaš izbor kako ćete vi postiti. Naravno, post u principu zavisi od podneblja u kome ste, mislim, ne mogu svi da poste na isti način. Ako, ako živite u kraju gde se jede, ne znam, u Dalmaciji gde se jede riba konstantno, vi tokom posta ipak trebate malo da, bar po mom mišljenju, trebate malo da, da izbjegavate ribu, jer poenta je da se, kako da kažem, kao što sam rekla, da date nešto da bi dobili nešto. Znači, u ovom slučaju, ako živite u području gde se gaji, gde jedete ribu vrlo često, znači onda bi trebali malo da, ne bi trebali, ali bi mogli da smanjite unos ribe ili da prestanete da jedete ribu u periodu posta. Da nešto date, jer u principu ako stalno jedete ribu, mislim, čemu onda posta? Jedete ribu tokom cele godine, onda dođe post i dalje jedete ribu. Mislim, nelogično. Tako da, u principu, po meni, tokom posta je bitno da vi date nešto od te hrane kao zalog, kao žrtvu, kao, ne znam nija, kao što recimo, tokom godine možete da, ono, sad kao sad ću da prestanem da pijem kafu zarad nekog cilja. E, iste stvari i sa postom. I ja ne vidim post tako striktno kao što vide svi verujući, ovi što se zovu verujući. tako da, opet vam kažem, mislim da, da se ne treba opterećivati, a s druge strane mislim da je post vrlo zdrav. I sama namera da ćeš da postiš je donosi rezultate. Da te kažem zdrava, mislim u mentalnom smislu, nikad ne mislim na fizički smisao kad kažem zdrav. Doduše ne nikad, ali naglasim kad mislim na fizički smisao. Veliki post jeste zdrav i za, generalno post je zdrav za organizam, ali ja više obraćam pažnje i više mislim da, ne više mislim, nego verujem u to da sve naše zdravstvene probleme, kao što ću da pričam sad, zavise od našeg mentalnog sklopa, od naših verovanja, naših misli, od reči koje izgovaramo, od životnih stavova. Tako da, mislim da u vreme posta je najbitnije da se time što ćete da postite, da imate negdje u glavi neku nameru, neki cilj, nešto što želite da ostvarite. Ili bar da imate u nameru tipa želim da oporadim na ono je što čega nisam svestan da remeti moj život, da mi se otkriju neke ovdje, neke uvide i tako dalje. Ok, to je to što se tiče posta. A sad hoću da vam pričam o zdravlju. Svi se nešto žalimo na neke bolove, pogotovo sad ovo vreme koje je nije normalno za ovo doba godine, kraj novembra mjeseca, mislim, temperatura 10 stepeni i svi smo nešto kenkavi, prehlađeni, ovo ono, stresovi nas furaju sa svih strana. Međutim, ono što ja hoću da pričam sad je to da mi svi, mi, većina ljudi, ajde da kažem, većina,
gleda na zdravlje kao na totalno poseban deo naše ličnosti, našeg bića. I svi on kao idemo kod lekara, po dijagnoze, po lekove. I šta se dešava? Dešava se to da mi saniramo šta god da je, kako god da je, saniramo taj neki bol i prođe određeno vreme, mi da bi imamo neki drugi bol. Ja hoću da vam obratim pažnju na to da sve ti bolovi u našem organizmu su rezultat naših mentalnih šablona, naših negativnih verovanja, naših negativnih misli, negativnih reči koje izgovaramo, negativnih životnih stavova. Šta se u stvari dešava kad mi, mislim, to sam primetila kroz rad iz svog životnog ličnog iskustva i kroz rad sa drugima. Ja vam se ću reći primjer, napravila sam tekst i na mom sajtu, možete pogledati. Primjer moje majke koja je recimo imala migrenu i šta se desilo? Našli smo neki alternativni način da ona sredi tu migrenu i nije imala migrene 5 godina. Međutim, ona, mislim, kako su prestali migrene, naravno sva sretna i tako dalje. Međutim, posle 5 godina migrena se vraća. Šta se u stvari desilo? Desilo se to da je ona dobila vreme od 5 godina da poradi na svom načinu razmišljenja, da prestane da bude negativna, da prestane da se brine, da se opusti, da menja svoje životne stavove, da menja svoje verovanja, da menja reči koje izgovara, da menja misli koje... Ne, to se kod moje majke ništa ne desilo. Znači, ona je bila potpuno protiv toga da se menja, ona je smatrala da je menjanje znak slabosti, da je ona super lik i da njoj, da su svi drugi loši, a da ona ne treba da se menja. Tako da, posle 5 godina migrena se vratila, što je i normalno. To sam primetila i kod drugih ljudi. Ista stvar. Znači, nešto zaleče. Ja generalno jesam za lekare, nemojte pogrešno me shvatiti, treba ići kod doktora po dijagnoze. A onda vidjeti zašto te, odakle nam ta dijagnoza, to jest koje je to verovanje, kao što kaže metafizika. Svaka bolest, svaki bol u telu je upozorenje tipa naše telo nas upozorava da negde u nekoj meri iz nekog razloga ne volimo sebe, ili smo zapostavili sebe, ili smo, kako da kažem, suviše... imamo neka negativna verovanja o sebi, o životu, o ljudima, o odnosima i tako dalje. I evo, u ovom članku na sajtu sam dala primjer jetre, koja je sedište razočaranosti. I sad, zašto hoću da vam dam ovaj primjer? Ne znam da li je jetra ili bilo koji drugi organ. Zato što hoću da vam napomenem i da vam naglasim to, to sam već pričala u jednom videu, da telo bolovi u telu nisu posebna kategorija ili posebna oblast našeg bića. Mi smo jedna celina. Znači, nema sad posebna kategorija odnosi sa ljudima, posebna kategorija posao, sve je to jedno te isto. U smislu, sve zavisi od istih negativnih misli, od istih šablona verovanja, negativnih verovanja ili ranja, zavisi kako kod koga. Tako da, evo da pređem na primjer sa jetrom. Znači, jetra je sedište razočaranosti, ogorčenosti, ljutnje, besa, uglavnom razočaranosti. Ona je vrlo veliko sedište razočaranosti. I čim vidite da neko ima problema sa jetrom, znajte da je debelo razočarano u sebe, u život, u ljude, u šta god. I sad ta neka osoba koja ima problema sa jetrom ne može u svoj život da privuče ništa lepo. Samo da privuče
ta energija koju ona ima u sebi, energija razočaranosti, ne može da privuče neku energiju radosti iz spoljnog sveta, može samo da privuče energiju ljutnje, besa, razočaranosti, znači može da privuče samo doživljaje i situacije koje će da potvrde. I sad gledajte, recimo, sad ta osoba ima šefa na poslu koji stalno nešto maltretira, stalno je ljut, besan, namrgođen, ne znam, samo ono, kritikuje i tako dalje. I šta se dešava? Ako ta osoba poradi na svojim problemima s jetrom, a ne u smislu da pije lekove, nego u smislu da radi na sebi i da otkloni te neke, prvo da ima uvide, da vidi šta je to zbog čega, koje su to negativne verovanja i negativni stavovi u životu koji su kod nje prouzrokovali problem. Odakle je toliki bes, odakle je tolika razočaranost. I sad, kad ta osoba, sad ovo skraćujem da vam dam najjednostavniji primjer. Mislim, primjer u najkraćem. Kad ta neka osoba poradi na sebi i razvije malo ljubavi prema sebi i krene u ta neka pozitivna razmišljanja, krene da menja svoja verovanja, da malo se, kako da kažem, da se vrati sama sebi, svom izvornom biću, šta se dobije? Dobije se ljubav prema sebi i dobije se ta neka unutrašnja, tako da kažem, smirenost, spokojstvo. I šta se onda dešava? Ista stvar kao i kod one, što sam rekla, energije besa, kad si besan, ljut, razočaran i tako dalje. Znači sad je ta osoba smirena, ima malo više ljubavi prema sebi i ta energija unutarnja je totalno drugačija. Sad i kad dođe na posao, kod tog istog šefa koji je tako, mislim, bio besan, ljut, namrgođen uvek, kritikovao i tako dalje, ona sad više ne može iz njega da izvuče to. Jer ona nema u sebi to. Nego izlači iz njega totalno druge reakcije. Kažu da svi mi u sebi imamo i majku Terezu i Hitlera. Sad je sad pitanje šta ćemo mi izvući, šta će neko izvući iz nas svojim verovanjem i ubeđenjem. Tako da, to je suština ovog videa. Da poradili ste na zdravlju i automatski se to što ste vi poradili na zdravlju, na tim svojim negativnim verovanjima koje su kreirala vaše loše zdravlje, to se automatski reflektuje na ceo vaš život, na sve oblasti u vašem životu. Znači, vi kad radite na zdravlju, ne radite samo na zdravlju, nego radite na komplet po svom životu. I to je ono što me svi stalno pitaju, prva druga rečenica pri radu s ljudima je: jao, ja imam toliko oblasti o kojima bi trebao da poradim, ne znam uopšte dakle da krenem. Znači, uopšte nije bitno odakle krenete. Sve je povezano, mi smo jedna celina, mi nismo, ne znam, folderi, svaki folder za ponešto u nama. Ne, brate, sve to povezano. Kao što rekao ovaj primjer sa jetrom, tako isto za sve drugo. Znači, poradili ste na svoje razočaranosti, otklonili ste uzroke razočaranosti, počeli ste da menjate svoja verovanja o sebi, o životu u pozitivnom smislu i automatski se ta verovanja ispoljavaju na drugim poljima. Znači, ako sam ja pre toga bila razočarana i ne znam, sve to nešto imala problema s jetrom i sve to što vodi, što prouzrokuje bolove jetre ili probleme s jetrom, kad ja sad promenim ta verovanja, recimo, kao što rekao, naučim da malo volim sebe i počnem da zračim drugačijom energijom, spokojna sam iznutra, znači sad kad odem na sastanak sa partnerom, ne znam, na večeru s partnerom, neću privlačiti iz njega raspravku i svađu, niti ću ja potencirati, nego će to biti neka lepa skladna večera. Ako je, recimo, u pitanju novac, ako sam spokojna što se tiče, ako sam razvila u sebi spokojstvo i razvila ljubav prema sebi, onda ću lakše tom energijom da privučem, na jednostavniji način ću da privučem novac. Sad će mi trebati da radim 300 na sat i da radim od jutra do sutra. Znači, automatski se
sve oblasti životne smo mi. I one sve imaju negde otprilike slične uzroke. Zašto nam se u jednoj oblasti dešava ovo, u drugoj ono, u trećoj ono. Znači, sve je to povezano. Ako radite na odnosima s ljudima, to će da vam se ispolji i na zdravlju, apsolutno. Ako radite na, da privučete svog partnera, to će vam se isto ispoljava na zdravlje. Ispoljava vam se na odnosima sa drugim ljudima, ispoljava vam se na poslu, ispoljava vam se u načinu privlačenja novca u svoj život. Znači, sve su to povezane oblasti. Znači, nema ništa da je posebno. I da sad vi treba da radite na svim oblastima u isto vreme, ne znate gde ćete pre i kako ćete. Znači, uopšte se ne opterećujete time. Kad radite na zdravlju, radite u isto vreme na svim drugim oblastima, na svim drugim oblastima se odražava. Znači, ista stvar, ako nemate snage u ovom trenutku i, da se suočite sa svojim zdravljem, poradite i suočite se sa nekim drugim stvarima u svojom životu koje je slučaj. Tipa, nisam u dobrim odnosima sa bratom, sa sestrom, sa onim, sa onim. Poradite na tome, da vidite šta je tu uzrok vaših loših odnosa, koje je to verovanje koje vaš život privuklo takve situacije, i automatski će i vaše zdravlje da ima koristi od toga. Eto, to sam htjela da vam kažem. Uživajte, pročitajte tekst ako vas zanima i vidimo se i čujemo se neki sljedeći put. Ćao! I pišite u komentarima sve što vam pada na pamet, kritikujte me, radite što god hoćete, nije bitno uopšte, samo da, po meni je jako bitno da vi čujete ono što ja kažem, pa nije bitno kad ćete vi to da prihvatite, nećete prihvatite, jednog dana će vam se sklopiti kockice i sve će to da dođe na svoje mesto. Ok, ćao!